Betonske stubove uradili, punioci između, razumeš, mislim, objekt, koliki šećer,
Skrenar, no? Dove zovu i pokazuju rukom ovako kao dođi vamo. Dobar. Ajmo, Filipe. Dobra! Jo! Ajde, bre! Ovo je golman, eto, vidiš kad je krenut. Okay,
Marija. Sofi, ajmo žabic. Ajmo nešto drugo. Žabic mi zove. Ajde! Sad. Bravo! Ne smisli se više. I zašla, brat, pa normalno. Ako osvanu. Nećeš. Ajde,
10 minuta. Šestnaest minut drugog poluvremena. Koliko je nadal? Nisi gledao. A vodio je 3-0. U četvrtom. Četvrtom, a. On su ga pod svoje. A, 3-1. Gotovo. Šta? Gotovo, gotovo. 3-1. 3-1. A završeno? A. 6-1 ga dobio u u četvrtak. Aj, ljubim ga, majka, daj gol. I... E, urekli smo ga danas. Je. Urekli smo ga danas sa pertlama. Je li tako? Da, da. Kad je bio mali, onda je cijelu utakmicu vizivao pertla. Cijelu. Kad nije naučio kući. Da, da. Da malo živne da potrče. Da, da. Ha,
Kakva lopta je. Filipe, kroz noge ti protruje. Simpatizer. Da. Thank you.
to iza. Dosta je to popularno. Kao za ovu godinu. Pa. Dobro, cena stvarno jeste popularno. 8 km dugačka plaža, pesak i kaže izabrano je u svetu kao mesto, najbolje mesto za asmatičare i srčane bolesnike, jer je, kaže, vlažnost vazduha nikakva. Da, da. Verovatno ima neko brdo planina u blizini. Filipe, da si još jedno 10 cm višlje. Možda bi uvatio. Evo ga, evo ga! Offside, offside. Možda mu sunce smeta. Možda ima malo pritisak. Bravo! Pa daj bre Filipe, ne glupiraj se, aman brate mili. Sad nije majkin sin. Bravo, bravo, ajde kontra. Dali,
jeste. Dobri 10 minuta. Pa i više malo. Thank you.
još mi nismo bili na toj najgornjoj terasi. Ajmo sad, ajmo sad! Ako budeš teo, ulaz ti je Adamom. Znači, kada kreneš od Radnička sada prema sajmu, dobro. Prvo skretanje za hipodrom. Ono za hipodrom, ono aha, kratko, aha. I tu odmah uđeš desno grana. Inače, ja ne znam s druge strane grana. A izlaz je dobro. Da, nema u delci i uši. To samo u prizemlju, a skratko mi smo ne gledali. Tako otprilike. Šta je, prestala kiša? Evo su klinci jedinstvo u Surčinu. Evo što idu dole po stazi.